I tokom prethodnih dana na gašenju požara koji i dalje nije u potpunosti lokalizovan na teritoriji opštine Aranđelovac, od prvog trenutka bili su angažovani i radnici javno-komunalnog preduzeća Bukulja. Sa druge strane, pojedini sugrađani su trenutno bez vode jer je veći deo ekipe i mehanizacije na terenu, odnosno angažovano na gašenju požara. Kakva je situacija sa vodosnabdevanjem na teritoriji opštine Aranđelovac? Razgovaramo sa rukovodiocem radne jedinice vodovod i kanalizacija Sašom Pavlovićem. Prvenstveno dobar dan svima, da, i zahvalnost našim kolegama, radnicima koji su, da kažem, opet vodovod radi dan, koji su neprestano tamo, svaka smena po ceo dan, zauzete su mašine kao ispomoć u gašenju požara. Verujte mi, osetili smo potrebu da promenimo malo, pa ću se vratiti na konkretnu temu. Osetili smo potrebu da se obratimo narodu, verujte mi, svačiji problem je veliki, težak. Imajte razumevanje za nas, doći ćemo do svakog, ali pominjem da onaj, kao što u prethodnom periodu kada smo imali problema, meštani sela Venčani koji nisu ili Misači nisu imali vode, ovi drugi, kažem, druge strane nisu osetili problem. Tako sada oni ne vide problem ovog konkretnog požara. Požari traje već danima i veliki problem, ceo, da kažemo, Orlovica, Vagan je u problemu i mi kao turističko-odgovorno preduzeće moramo, mi smo deo da pomoć, znači mi ne gasimo konkretno požar, nismo mi vatrogasci, ali kompletna logistika ovde, cisterne su, da kažemo, sve tamo, kombinirke, to jest popularne nazive u skip, tamo krčimo puteve, rešavamo, pomažemo. Verujte, nije lako, ne mi iz kancelarije, pričamo ljudi koji su u toj mašini cijel dan, temperatura od vatre, temperatura s polja, da, kasnimo ovde sa nekim. Mi se trudimo i radili smo, znači nijedna od tih mašina dođe, odradi nešto, da veći deo grada ili naselja kada ostane bez vode, imali smo havariju preključe, to jest juče smo je sanirali, rešili, rešimo i oni se ljudi vrate dalje. Ovo sve pričam da bi imali razumevanja ne samo za firmu, da sve te ljude koji nesebično daju sebe i u svoje radno vreme imaju kolega koji imaju neke imanje ili žive ili su poreklom sa ove strane, imaju ljudi koji su Aranđelovčani, imaju ljudi koji nisu Aranđelovčani, daju sebe tamo i pomažu svojim tom radu kada nisu s meni. Da, pozivam za međusobno ne samo razumevanje, već i pomoć. Mi smo tu, radit ćemo, stići ćemo. Kao što smo obećali u prošlom nekom izlaganju, za vodosnabdevanje smo stabilizovali. Da, imali smo problema koje ćemo, da kažemo, nekom drugom prilikom objasniti sa svim tim i sabotažama i svim našim havarijama i svim našim greškama. Da, nismo ni mi bezgrešni. Uspeli da prevaziđemo i toplih dana imali i dalje i da uđemo, da kažemo, i druga polovina avgusta i evo septembru, ulazimo u jesen sa stabilnim vodosnabdevanjem. Koristim priliku da objasnim narodu da helikopteri su bili juče i jutros i pomogli gašenju požara i voda koja se koristila neće uticati na sistem vodosnabdevanja, niti količine koje su oni preuzeli će bitno da poremete način vodosnabdevanja. Mi smo u prethodnom periodu uradili sasvim dovoljno stvari da smo na zalihama sirove vode imali stabilni, postigli smo neke nivoe koji su, da kažemo, zavidnim nivou i da smo sa te strane, aj kažemo, kompletan sistem vodosnabdevanja namiren i stabilan. To što se izdešavalo u sistemu vodosnabdevanja smo prevazišli, to nam je iskustvo više. Malo smo se, da ne budem previše možda grub, hoću da pričam malo i narodskim jezikom, da nas to više ljudi razume, stavili sebi neki novi prag, neke nove, možda smo svi mi malo opustili, kažemo, u prethodnom periodu, da se uozbiljimo svi mi, ali nam treba, kao i čuveno pozivanje na pomoć u prethodnim periodima, da, treba nam i sad pomoć i razumevanje. Razumevanje za sve naše kolege, razumevanje za sav taj naš trud koji pokušavamo da sve ovo što radimo držimo stabilno, držimo na nekom nivou. Imali smo, moram da napomenem, nismo imali problema ni sa kvalitetom vode, niti je bila kakva epidemija, imali li svega i svačega što se tiče kvaliteta vode, pričamo o zamućenosti, ali nismo imali nijedan problem što se tiče kvaliteta, niti da je neko
napravljen problem, niti bilo ko ni u gradu, ni u selu imao problema sa ispijanjem te vode, znači ni ljudi, ni životinje. Pokušavam, opet izvinjavam se ako ponovim nešto, da koristim taj izgled što više ljudi razume. Stabilizovali smo sve rezervare i kompletno vodostabljavanje. Imamo problema sa pucanjem, ali moram malo slikovito da kažem, sistem vodostabljavanja opštine Aranđelovac je jedna kompleksna stvar i imamo oko preko 600 km distributivne mreže, pričamo o uličnim vodovima, ne pričamo o priključcima. Sve to treba obići. Tu smo, radimo, kao što smo napomenuli više puta, 24 sata smo mobilni, 12 sati kolege rade, ali bila je nekih priča, ajde da koristimo medije, kako je neko nedumici, zašto nas nema više, zašto ne, ali ljudi, ako mislite da zaposlimo još 10-20 ljudi, tim ljudima treba dati plate, sem plate treba ih obući, treba im kupiti alat, treba im dati prevoz. To bi koštalo mnogo više i kubik vode bi bio 4-5 do 5 puta skuplji. Zatim, svi ti ljudi treba im dati posao i kad prođe sezona, da kažemo sezona, ovo leto je bilo izrazito sušno, poledajte oko sebe, oko svojih kuća, domaćinstva, zgrada, sa zemlje ispucala, beton, te cevi, sa zemlje radi, sleže se, ali to će da prođe. Nismo mi na klimatskim sušnim, ovde su kod nas je malo drugačije, i šta bi radili mi sa svim tim ljudima i mašinama i opremom kada dođe oktobar, novembar. Da, ima drugih poslova, ali ne bi mi sve to izdržali, ni mi kao građani, ni mi kao firma. Tako da vas molim za razumevanje i pomoć. Stićemo do svih vas, imamo dosta prijava koje su, da kažemo, građanstvo, to je narod, ne želi da da sebi ni malo truda i najlakše je pozvati i okriviti komunalno. Mi smo obavezni da izađemo na svaki teren i imamo negde oko 30% intervencija koje, da kažemo, nije do nas. Već su havarije posle vodomera. Zašto molim? Pa zamislite situaciju da neko pozove iz Progorevca, iz Venčana i kaže pukla mi cev i bez ikakvog svog truda. Neko iz Aranđelovca treba da ode da vidi da li je to otišlo. Znači, da li on je izgubio vreme i kolege put da on ode da vidi i konstatuje da se to nešto, da je cev pukla posle vodomera, da je pukla česma ili već neka banalnost. Imajte i njih razumevanja. Kopati zemlju na 40 stepeni kada napolju, da kažem, upeklo, nije ni malo lako. I ti ljudi su umorni. Oni ne mogu 12 sati bez problema, moraju da se malo odmore, menjaju se oni, ali ne možemo toliki broj intervencija da stignemo. Ovo nije žal za komunalnim preduzećima. I dalje tvrdim, mi dalje se trudimo, jedni smo od boljih preduzeća u Srbiji, uspeli smo da ponovim da stabilizujemo sve nedumice, nemojte sami, razgovarajte sa nama, mi smo otvoreni, dođite, požalite se i imajte strpljenja, rešit ćemo sve. Kao i za ovaj požar, nema laži, nema prevare. Pokušavamo direktno da se obraćamo vama i da napravimo tu dvosmernu komunikaciju. Otvoreni smo za saradnju, sva sela, imali smo raznorazne pretnje, možete, ne možete doći i tako dalje, rešavati. Smirite se. Stižemo sve, sve će da bude. Do sada u istoriji komunalnog preduzeća niko nije bio ugrožen što se tiče poplave, što se nije uključilo vodosnabdevanja, to isto vari za kanalisanje. Pripremimo se za jesen, pripremimo se za kiše. Pominjali smo prethodnog puta oluke, vlažne maramice, moram iskoristiti svaku priliku da to napomenem, to nije deplasirano, to možda trenutno se ne dešava, pošto je, da kažemo, sve suvo, ali evo ulazimo već u jesen, ulazimo sve sa urednim vodosnabdevanjem, urednim kanalisanjem i kompletnim trudom, kompletnog rukovodstva i radnika vodovode i kanalizacije na što stabilnijem i što urednijem vodosnabdevanju. Rekli smo više poziva naših sugrađana tokom prethodnih dana i prema vašoj informaciji sa društvene stranice, odnosno društvenih mreža Facebook, navodi se da rešavate probleme po prioritetima. Koliko sada, da kažemo, imate lokacija na kojima radite i tih nekih, da kažemo, većih havarija gde je veći broj naših sugrađana u pitanju? Trenutno u nekom imamo nešto manje od, da kažem, 40-50, tačnije, raznoraznih prijava. Ali te prijave nisu kompletne havarije. Znači, prijava je, mi smo obavezni da evidentiramo sve
i ako kaže nešto curi ili se zeleni se livada ta i ta, da, moramo doći obići i to je prijava. Prioriteti su ti da, jutro smo krenuli da radimo, ovo je samo kao anegdota, krenuli smo da popravljamo neke cevode, međutim došlo do nekih radova, kolege iz neke druge firme su, da kažemo, bušili nešto i pokidali glavnu cev, probušili, ok, dešava se, ali onda to više nije prioritet, nego se vraćamo na to mesto da bi to popravili, to su uglavnom ulični cevovodi. Pa opet kasnimo za nekim drugim mestima. Sve izvođače, sve, imali smo pre desetak dana, ljudi sređuju svoja dvorišta, puteve, po selima, ubeđeni da nešto, da imaju neka prava na javnim površinama i dolazi do oštećenja cevovoda. Da, oni podležu nekim kaznama i nije to sporno, ali više je sporno što ostave deo sela bez vode. Ostave, nama naprave taj napor da, opet ponavljam, sa nekih intervencija gde smo već započeli, moramo da odemo na tu drugu, da bar zatvorimo vodu i kasnije se vratimo, to saniramo, jer su tu uglavnom veće oštećenja. Nemojte, razgovarajte, radite, dođite kod nas da pričamo o svemu tome. Dvorište kada asfaltirate, betonirate, uložite još jedan napor ako dajete neke novce za asfaltiranje, betoniranje, za behaton, dođite, uredite instalacije. I to je jedna od nekih 10% prijava je su havari koje su nastale dvorišne gde je, kažemo, narod, građanstvo napravilo objekte gde je na trasu cevovoda betonirano, asfaltirano, gde se bune da im se to ne poremeti, a hoće da im se reši kvar, gde su pomerali šahte. Uložite vremena i novca, uradite rekonstrukciju i stavite šahtu u merno mesto i cevi na mesto gde će najmanje vama smetati. Biće mnogo lakše i vama, i nama, i vama, da to kasnije održavanju za nekih 10-15 godina, kada sve to dođe, neke rokovi održavanja, bude lakše, pristupačnije i jeftinije i jednima i drugima. Nemojte na svoju ruku, sve, otvorili smo za saradnju, ako ne možemo u trenutku raditi, da, savjeti su još uvijek besplatni u Srbiji, kao i kod nas, i voljni smo da to znanje i iskustvo podelimo sa svima vama.